Novi. Ekstremniji. Zdravo svima i dobrodošli u najekstremniji video do sada. Bukvalno. Bukvalno. U smislu najodvratniji, neću, u smislu najodvratniji, molim te, ja sam polizala. Ovo je novi challenge na našem kanalu i koji je to challenge, mi nemamo pojma. Nazvat ćemo ga, na primjer, food challenge ili nešto... Gross food challenge. Čekaj. Odvratna hrana challenge. Istina. Znači, gross food challenge. Istina? Da. Odvratna hrana challenge. Radi se o tome da imamo 3 runde u kojima ćemo... I da, čekaj, nismo napomenuli da je ovo nastavak Janzi Holiday Challenge. Da. Bez obzira što više nije raspust, ali bilo je problema jer smo bili bolesni prvo jedno, pa drugo i imali smo problema, nismo mogli da snimamo i evo sad smo uspeli i sad nastavljamo. Da. Ostalo su još 3 videa, 3 challenge da snimimo i onda ide kazna. Ovako. U ovom videu imamo 3 runde. U svakoj rundi imamo određenu hranu. Beli luk je onaj najmanji, najljući luk. Mislim da znate, zato što ima deci koji ne znaju, tako. To je prva runda i ono što treba da radimo jeste da držimo u ustima i pobednik je onaj koji duže bude izdržao da to drži u ustima, inače to je preljuto da znate. U drugoj rundi ćemo da živa jaja stavimo u usta i držimo ih u ustima ko može duže. A u trećoj da nastavimo. Šalim se. Uz ulje. Uz ulje, da. Ovo je inače ulje. Tako da ćemo ulje držati. Znači ne gutamo, ne pijemo ništa, nego držimo u ustima. Gde se u stvari nalaze svi nervi za ukus i tako dalje. Dobra, nećemo dalje, dosta medicinske škole. Tako da, može ovo sve kod mene. Subscribe-ite se na kanal i tako to sve. Ne, molim te kod mene, ti znaš da sam ja... Možemo krenemo. Može, 3, 4, sad. Da, sad. Dublje u to. Kako da ima užasan. Osjetiš onaj... Osjetim, brate, kao tokom nekog jela kad jedem. Ček da setim koja je to jelo. Ali ti ližeš to? Osjetim kao čufte kad jedem, brate. Ja pitam tu malo stavljaju čufte. Vesna, da stavljate u čufte beli luk? Ne mogu Ajmo bacujemo još. Ajde. Mnogo mi ga užasno ukus. Meni malo odpalo. Jezik. Mi onaj šmek ima neodvratan, brate mili. Ostim na tim nervima za ukus. Baš da zašto meni je ovako veliko. Pa isti su nam ovi poslednji. Ovo je povašić, ako ovo naše razbutima. No mogu da lešim to za 20 minuta, brate, pa ovo sve snimati. Ne mogu. Aj povraćam pa ja sa tobom. Ne, pa ja, aj ti pribaći onda ja. Da mi imaju prvo. A pogušao sam. Šmek, onaj smek. Ja sam meni sve pljuvačka, uvijem. Ne, pa zato sam mi pogušao. Osjećam da ću da povraćim. Laka se poruka, pagala. Aj ti. Jej, upijem. Moja je prva runda. Ne mogu stvarno ljudima, ja ste... Ja ne znam! Inače živa jaja. Ajde! Kako su slana, brate? Ja stavim na sredio. Ajde! Je to kozija. Šalim se. Evo si povratit ću. Nazdravimo. Cheers! A nije loše? Ja slano puno. Povratit ću, čekaj! Čekaj, povratit ću! Čekaj, povratit ću, ja ne mogu, čekaj. Ja, baš. Aj, radi se, ne gledaš budalu. Ja ne mogu više.
Ne, ajde još ulje. Ja ne smijem ulje. Ja ne smijem. Vrati one lavove. Ja ću početi plaćamo tu. Vrati lavove, već plačeš, vidi, try not to cry, aj odmah snimam. Ok ljudi, ovdje sam ja pobednički. Ostalo nam još ulje, cheers. Stani. Meni su pročistili usta od ovoga. 3. Čekaj, moram, to samo voda uzmem, umreću. Danas... Nisi ni malo zini. Ne foliraj se, ajde, stavljaj. Nastavit će svakako ću gledati video, ajde stavljaj. Aj ne foliraj se, nisi ni gucnula. Neću. Ja ću stavim ti kao hoćeš. Čekaj. Evo sad ću. Masta su mi usta, reci mi. Vratit ću me. Ja sam vratila. Ne znam što. Neku papriku sam sam maj, pogledaj, povratila sam. Pa vidio sam kako Dizam ruke. Evo ako vidite, Zija se malo razplakala zato što je Tom povratila svoju papriku. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se svida like, share, subscribe, mislim da je ovo bilo fenomenalno i da se slušaju subscribe. Nismo da glasaju za Balkan Tube Fest. Naravno da je ispalo fenomenalno zato što si ti pobedio. Da, i zato što se ti je ispovraćala. A glasite za nas na Balkan Tube Festu, link stoji ispod u deskripciji, tako da se vidimo tamo i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Doviđenja, pozaj, zdravo. Viš nikad neću da radim ovako nešto.